Evo vam ga glavni majstor Dragan. Banja Lučki ćevap te pita koji bi auto mogao da vozi kao početnik za 3000 evra. Ja te pitam šta bi ti mogao meni preporučiš kao početnik za to. Hoćemo ćevapa. Ja kao početnik sam počeo da vozim Javu 350. To. A on pita za motor? Ma, za auto. A, za auto. Od 3000 evra. Ali ako si početnik, brate, bolje uzmi nešto za 150 nešto, evra. To, nešto za 150, to ćeš sigurno ga učukaš negdje. Dok ne naučiš. Ja znam, svi smo učukali. Ja prvi po svoj auto, kad sam udario ćele, rekao, samo sam čekao trenutak, kad ćeš. Tako da ti... Uzeš Renault, evo. Eno ga onaj tamo, vidi. I ovaj. Tako da, glupo je ako si početnik da uzmeš auto 3000 evra, učukat ćeš ga sigurno. 100%. A isto drugar iz Bosne, Viza za budućnost, moj virtualni prijatelj, prvo smo bili na ratnoj nozi, sad smo ono, sklopili diplomatske odnose, vizo, evo ti, prenosim tvoje pitanje, majstor Draganu. Viza za budućnost, ko mene ti pečam, doverimo vizu. Ovo, Viza za budućnost pita, ima Golfa dvojku, gubi mu tečnost u rashladnom sistemu i šta da radi, da li je glava, da, dizelaš? Dizelaš, 1.6 dizel, turbo dizel, običan dizel. Koji god daje, šta bi moglo bude? Gubi tečnost, pa ako mora nigde, da nešto nije u redu. Ako nešto sigurno ima kvar neki. Mora da nešto nije neki kvar imaš, ono, ako ne curi nigde voda, onda se u redu. A gubiš tečnost, a nema nigde da curi, onda zna se, viktom glave, onda nema druga. Igija vodoinstalatera. Zove vodoinstalatera, poslednju kap pozovi. Evo ti poslednja kap. Neće znači šta? Diktum glave. Ako negde curi napolje, nema negde barica, nema ništa važno. Ne curi u kabini, možda ti mali hladnjak procureo. Onda curi u auspuh. Eto, brate, braćo, Bosanci, pozdravljam vas, dobili ste odgovor. Postavljati dalje pitanja, ja ću gledati kad majstor ima vremena da vam izađem u susret i da vam odgovorim na sve to. Naravno, za današnji ručak pobrino se Igi. Evo vam ga Igi, jebo vas Igi. I daj degustatora. I za današnji ručak šta smo pripremili Igi? Džigu. Džiga, pored džige šta smo sve stavili ovdje? Mas. Znači prvo se stavi mast da se istopi, onda se ubaci ovaj bela džigerica, crna džigerica, da se to ukrčka u svom softu. Onda pripremite degustatora. Onda snimi ga tamo. Krenula dimčina. Bajo. Da? Snimi degustatora. Evo ga i degustator naš. Bruno, gledaju te sve devojke, najlepši si. Da šapu, možeš da šapu. E, kako pa... E, kuče pametno, a jednu usijanu glavu ne možeš da naučiš. Vidimo se, Bruno. I da degustiramo malo ovo. Ulje. Čak i plavu. Ma to je kao matarov.